Vojislav Koštunica, Ivica Dačić, Aleksandar Vučić, Ana Brnabić. Srbija je dočekala i to da u nečemu bude ispred Sjedinjenih Američkih Država. Amerikanci nikada nisu imali ženu predsednika, a Srbi će prvi put u istoriji, kako stvari stoje, imati damu na mestu premijera. I to ni manje ni više nego gej premijerku. I niko nikada više neće moći da nam spočitava da smo mi Srbi zadrti Balkanci. Ona će biti prva, kako se to popularno kaže, LGBT predsednica jedne vlade na Balkanu. Mi Srbi ispred Slovenaca, a da u pitanju nije sport. Lepo zvuči, zar ne? E sad, druga je stvar što se u tu modernu srpsku bajku umešao jedan Ivica, koji, iako to javno ne priznaje, žarko želi da bude kalif umesto kalifa. Naravno, bajka u kojoj je Ivica, makoliko bila moderna, ne može bez Marice, ali tu sad nastaje problem. Naime, dosadašnjoj Marici Draganu Markoviću se Nova nimalo ne dopada i kaže neće glasati za njenu novu kuću od slatkiša. Uostalom, to nije ni toliko važno. Važno je da Ivica i dalje ima svoju pratilju, ali podvučeno činjenicom da je ona u ovoj našoj priči starija sestra. Zato se naša moderna bajka i zove Marica i Ivica. Ili se to nama bar tako čini. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jednu emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, politički analitičar Dragomir Anđelković. Gospodin Anđelković, dobroveče i vama. Dobroveče. Ana Brnabić je mandatar. Iznenađenje ili ne? Pa znate, ona je već mesec dana bila favorit. Očekivalo se, mada se i sumnjalo, jer Vučić je uzimao pluseve i minuse kako u svetu, tako i unutar zemlje. I teško je bilo izračunati šta on smatra da je najbolji rezultat svega toga. Ni on sam, verovatno, do kraja nije bio siguran. Otuda sve ostalo su bila nagrađena. Tako da je iznenađenje i nije iznenađenje. Svega tu ima. A šta nam govori njen izbor? Mislim da je Vučić hladno pošao od toga da mu Brnabićka treba iz nekoliko razloga spoljne prirode. Prvo, ako već se priča o njenoj seksualnoj orijentaciji, ja mislim da o tim stvarima ne treba pričati, ali ako se već priča, jasno je da gej lobi na zapadu kontroliše mnogo toga, uključujući fondove. Šta Srbiji treba od Evropske unije? Mi pričamo o vrednostima i sličnom, ali zapravo mi znamo šta nama treba. Nama treba novac i podrška za ekonomsku konsolidaciju. Mislim da Vučić polazi od toga da će Ana Brnabić lakše obezbediti potreban novac, odnosno da će prema njoj imati jednu dozu popustljivosti. Naprosto žensko je, pripada gej populaciji. Prvi put se osoba tog profila nalazi na čelu Srbije i njoj će biti dozvoljeno ono što Vučiću ili nekom drugom nije. Druga stvar... U kom smislu dozvoljeno ono što... Pa mi sad zaključujemo određene aranžmane sa Evropskom unijom, odnosno kontrolišu naše delovanje od Železare Smederevo do financijske sfere. Uvek mogu da cepidlače, ali ne moraju. Verovatno sve što mogu da popuste kad je u pitanju Ana Brnabić, uradiće. Drugačije je bilo, primjer radi da je na čelu vlade Dačić. Prema njemu bi se odnosili sigurno s jednom dozom i antagonizma. Negde između onoga što su radili prema Vučiće, negde između onoga što bi radili s Dačićem u odnosu na Anu Brnabić, koja će imati najpozitivniji tretman. Druga stvar, Srbija mora neke stvari da realizuje vezano za odnose s Rusijom. Znate, mi pričamo o centru u Nišu. To je već postala španska serija. Rusi od nas očekuju da, ako smo s NATO-om zaključili određene aranžmane u duhu vojne neutralnosti, moramo to da uradimo i sa Rusijom. Centar u Nišu je humanitarni centar i najmanje što možemo je da osoblju damo imunitet. Zapad skače, zbog toga to je za njih jedna vrsta vrućeg ulja. Mislim da Brnabićka to može da hendluje. Znači, Vučić polazi od toga da će ona biti neka vrsta štita prema Zapadu, dok mi radimo neke stvari koje su nam korisne. Što znači da bi taj ruski centar mogao da dobije... Ja mislim da bi morao da dobije. Znate, štit ima smisla samo ako radite pravu stvar, pa vam treba odbrana. Dakle, to bi bila neka vrsta kompenzacije, ako sam vas dobro razumeo. Ana Brnabić na mestu... Ne, Ana Brnabić bi mogla Zapadu da predstavi stvar kao jednu vrstu kompenzacije. S druge strane, sama ima tu vrstu povlašćenog položaja da bi lakše mogla da ispregovara to sa Zapadom, odnosno da brani celu priču, da bude manji pritisak na Srbiju. Treća stvar koja je bitna, koja je unutrašnje prirode, Ana Brnabić nije član SNS, nije član
planova raznih, ili bar nije na očit način, na očevidan način. Pretpostavlja se da ima kapacitet da izvede reforme u javnom sektoru koje nije mogao da sprovede možda ni sam Vučić, jer Vučić bi se mnogim ljudima koje zna 20-30 godina i s kojima je dobar na taj način zamerio, a to sada preuzima na sebe Ana Brnabić, koja te ljude nije ni videla i nema s njima nikakav odnos i svejedno je da li su iz SNS ili iz neke druge partije, a opet MMF, Svetska banka nas pritiskaju da konačno krenemo u reformu javnog sektora. Tako da nekoliko je tu razloga bilo što se opredelio za nju. To su plusevi. Minusi su što nesumnjivo veliki deo glasača Vučićevih ima rezervu prema njoj. Jer znate, ako je legitimno pričati o njenoj seksualnoj orijentaciji kao plusu, pa kažemo to nam donosi korist na zapadu, legitimno je reći da je za nekoga minus. Mnogi ljudi smatraju da je to udar na tradicionalne vrednosti i to im predstavlja problem. Vučić u svojoj biračkoj bazi dominantno ima konzervativne glasače i sad mu je problem da to objasni i njima i članovima partije na nižeg nivou. Ovi koji su na vrhu, oni se bune malo intimno, ali ipak gledaju pragmatično šta im koristi. Ovi koji su na nižim nivoima partije ili nisu ni u stranci toj, a simpatizeri su, oni posmatraju s mnogo više ideološkog naboja. Cela sad stvar koja je u toku razgovori s poslanicima, sa partijskim funkcionerima, imaju za cilj da smire partiju. E sad, koliko je nezadovoljstvo prema vašim saznanjima u SNS-u zbog toga? Vidimo, juče su, dakle, u ponedeljak su bili ti razgovori Vučića sa članovima stranke, odnosno sa poslanicima. Sam Nebojša Stefanović kaže da pojedinci iz SNS-a vide samo sopstveni interes. Čak je izjavio da mu se ne sviđa što neki ljudi iz SNS-a zaboravljaju da je predsjedništvo ovlastilo Vučića da predloži Anu Brnabić. Znate, ja mislim da je demokratski i da u stranci svako ima svoj stav. Ne slažem se tu sa Stefanovićem. Kad se radi o pravu članova SNS-a da iznesu svoje mišljenje i da se bune, druga stvar je što kada se dođe do tačke kada se glasa, onda je logično da svi podrže partijske organe. To je takozvani demokratski centralizam. Nepopularan izraz jer su ga koristili marksisti svoje vremeno, ali suštinski govori o odnosima u partiji. Svi imamo pravo da se zalažemo za nešto, ali kad partija zauzme o nečemu bitan stav, mi moramo da to sledimo ili pak nemamo šta da tražimo u toj stranci. Ili možda nemamo šta da tražimo u rukovodstvu. Na nekim nižim nivoima vi imate pravo i da se ne slažete. Mislim da Vučićev autoritet je u SNS-u dovoljno veliki da kada direktno stane iza Ane Brnabić, da će to proći. Druga strana medalje je što to sigurno ostavlja i na njegovom imidžu određene ogrebotine. I vidjet ćemo što će se u narednom periodu uraditi. Ovo je šansa da se nešto uradi, ali i opasnost. Ako Ana Brnabić bude iskorišćena u pozitivnom smislu, da Srbija uradi neke konstruktivne stvari vezano za nacionalno jačanje od vojske do odnosa sa Rusijom, to je onda nešto što će glasači SNS-a razumeti. Ako bi sve prošlo bez toga, ako bi samo dobili Anu Brnabić, a s druge strane ne bi to iskoristili za jačanje državnih kapaciteta, odnosno ne bi uspeli da dobijemo određene fondove, onda bi glasači to kaznili na nekim narednim izborima. Govorili smo o razlozima za Anu Brnabić kao mandatara. Mediji regionu spekulišu da se Vučić odlučio za nju kako bi onemogućio nekakvu borbu za nasledđe u samoj stranci. Koliko ima istinu to? Pa prvo, Vučić se ne povlači iz stranke da bi on imao borbu za nasledđe. Mogao bi da ima jednu drugu vrstu borbe. Borbu među funkcionerima koji pretenduju na mesto premijera međusobno. Znači, ne borbu protiv Vučića, nego kada se Vučićev autoritet na neki način pomerio. Vučić i dalje ostaje neprikosnoveni lider, ali nije svakodnevno prisutan u stranci. Počela bi borba ljudi iz drugog reda, odmah iza njega, za to ko će biti na čelu partije, odnosno neformalno na čelu partije, kao premijer koji bi stvarao svoju frakciju. Jer znate, moć u politici se zasniva u velikoj meri tako što svoje ljude gurate na razna mesta, uvlačite ih u institucije, podržavate ih da napreduju. Ko bi bio premijer iz SNS-a, taj bi mogao da stvara svoju frakciju. Mislim da je tu velika opasnost bila i za SNS i za samog Vučića, jer kad bi takvi procesi otpočeli, nikad se ne zna kad bi njega neko ugrozio. Da li je neočekivano to što je Dačiću prepustio politički deo? Kako je sam rekao, u Dačića ima
puno poverenje, ali na koji način je to dočekano u samoj stranci? Da li je i to deo problema? U nekoj meri jeste. Znate, što se tiče odnosa Vučića i Dačića, mislim da je on uslovno iskren koliko je to moguće u politici kada su u pitanju lideri dve partije. Dačić se pokazao do sad kao solidan partner SNS-u, ali opet je on lider druge stranke. Nije logično da SNS njega previše ojača. Na prošlim parlamentarnim izborima Dačić je postigao solidan rezultat i u skladu s tim rezultatom zastupljen je u partiji, u vladi. Na ovim predsjedničkim izborima proteklim podržao je Vučića, nije se kandidovao što je obično radio i na osnovu toga SPS očekuje neku nagradu, a verovatno je i SNS nagovestio socijalistima da će im nešto za uzvrat dati. Dačić nije dobio mesto premijera. Kompenzacija bi mogla da bude veća zastupljenost u vladi, što je Vučić najavio, ali i specifičan položaj Dačića da on bude neka vrsta političkog šefa vlade. Brnabić ga bi bila usmerena ka socijalnim, ekonomskim pitanjima i verovatno odnosu sa Zapadom, a Dačić bi zadržao sferu klasičnu političku i verovatno u većoj meri odnose sa Istokom. I sad opozicija odmah na to kaže, Srbija će prvi put u istoriji imati dva premijera i to pod patronatom predsjednika države. U svetskoj praksi nisu retki slučajevi da vi u vladi imate neku vrstu kopredsjednika. Evo, u britanskoj vladi, a Britanija ipak, Engleska je kolevka modernog parlamentarizma, imate slučajeve da dve snažne stranke, na primjer liberalne demokrate sa nekom drugom partijom ili s laburistima ili sa konzervativcima naprave vladu, da učestvuju u toj vladi, a da onda dobiju specifičan status, da njihov lider ima neku vrstu autonomije da vodi određene delove vlade maltene kao kopredsjednik. Tako da nije to neuobičajeno u svetu. To može da izazove... Ali u Srbiji nije bilo predsjednik. Može da izazove probleme, znate. Ali i u Srbiji smo imali sličan slučaj dok je Cvetković bio predsjednik vlade, a Dačić je tada u toj vladi imao vrlo snažan položaj. Od njega je zavisio opstanak vlade. Tako da Cvetković je bio slabiji u vladi od Dačića. Znači imali smo hjerarhiju vlasti Boris Tadić, pa onda Dačić, pa eventualno Cvetković i nekoliko ljudi. Dobro, ali složit, svi znamo šta se tada dešavalo, pa ne bismo da se... Naravno, ne bi, ali ovdje imamo specifičnu situaciju. Ovdje Vučić je dvosmisleno prvi čovek države, znate. Vučićeva stranka sa svojim koalicijnim partnerima s liste imaju sami većinu. SPS im ne treba, znači mogu i bez SPS-a da vladaju. SPS im je potreban da bi stabilnije vladali. Vučić je predsjednik Republike, ujedno je i predsjednik vodeće stranke, odnosno nosilac liste koja je pobedila 2016. koja je dobila 131 mandat, znači liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. U takvim okolnostima nema tu nekakvog nezvaničnog izmeštanja vlasti. Vučić je taj koji usmerava delovanje vlasti i na nivou vlade je šef parlamentarne većine. Kada se radi o funkcionisanju Dačića i Brnabićke, mislim da će među njima postojati jasna podela posla, a tu je Vučić koji je neka vrsta patrona koji je iznad svih njih, koji ako bude problema, moći će da arbitrira. Ali tu sada nastaje taj takozvani problem na koji se poziva opozicija. Kažu, ako zanemarimo, ajde, političku scenu, većina stručnjaka u Srbiji kaže odlično, Brnabićka je ekspertski, nije politički izbor. E sad, deo njih navodi, spomenuli smo Mirka Cvetkovića, i on je bio ekspertski izbor. I sad, stručnjak za ekonomiju, ako se ne varam upravo, ali je konce vukao Tadić. Da li će u ovom slučaju tako biti? Da li će moći bilo koja odluka da bude doneta bez saglasnosti predsjednika, odnosno Aleksandra? Znate, neće. Nema tu skrivanja. Potpuno je jasno da će konce vući Vučić, ali na to ima pravo. Lista koja ima većinu u parlamentu zove se Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Šef liste usmerava delovanje svojih poslanika. Poslanici usmeravaju delovanje vlade. Znači, posredno Vučić ima mogućnost da diktira tempo rada vlade. I to je sasvim legitimno. U krajnjoj liniji, kad je Tadić bio na čelu države, to što je on radio na taj način nije bilo problematično. Problematična je bila ta vrsta feudalne podele između SPS-a i demokrata, gde demokrate nisu mogle bez SPS-a, pa onda su funkcionisale kao dve mini države u okviru jedne države. Ovdje imamo situaciju čistu, da Vučić može u krajnjoj liniji i bez SPS-a. Znači, nema dvovlašća, jer većinska lista u parlamentu može sama da vlada. Kad smo kod koalicionih partnera, konkretno Dragan Marković Palma kaže da Brnabićeva nije njegov izbor, odnosno nije njegov premijer, i najavljuje da Jedinstvena Srbija neće glasati za nju u parlamentu, odnosno za njen izbor. Kakva je situacija u SPS-u? Da li su tamo više očekivali možda? Da li su očekivali, da li je sam Dačić očekivao
da dobije mesto premijera. E da krenemo od Palme. Mislim da je legitiman njegov stav. Znate, svaka partija ima svoje opredeljenje, svoj pogled i ako ne žele Brnabićku, to je sasvim u redu. Da li će zbog toga izaći iz vladajuće koalicije ili ne, vidjet ćemo. Čak i ako ne budu glasali, postoje modaliteti da ostanu unutar vladajuće koalicije na specifičan način. U krajnjoj liniji Jedinstvena Srbija i nema ni jedno ministarsko mesto. Znači, ona ima širok asortiman mogućnosti kako da nastavi da deluje u svojevrsnoj fleksibilnoj koaliciji, a i da ne podrži Anu Brnabić, a možda je na kraju i podrži. Znači, to je demokratija. Nek cveta hiljadu cvetova, a onda u okviru toga pravimo neki buket koji može da funkcioniše. Što se tiče Dačića, mislim da je Dačić pragmatik. On je priželjkivao verovatno mesto premijera, ali nije očekivao da će ga dobiti. Suviše je to veliki zalogaj u okolnostima kada SPS nema zlatan čip. 2012. oni su mogli da naprave vlast i sa demokratama i sa SNS-om. Imali su zlatan čip, tad su ga iskoristili i dobili premijersko mesto. Danas ga nemaju. Danas mogu da dobiju samo kao nagradu, a to zavisi od Vučićeve dobre volje. A opet Vučić kada donosi odluke pre svega gleda interes svoje stranke. Otuda nije ni bilo zaočekivati da će Dačić dobiti to mesto, ali ono što je njima kompenzacija, to je pojačana uloga Dačića unutar vlade, odnosno SPS-a kao partije, dobit će sigurno još neko ministarsko mesto. Da, šta to konkretno znači? Šta SPS dobija ovakvim razvojem situacije? Na koji način će on imati veću ulogu nego do sada, kako je najavljeno? Znate, ajte da pogledamo ovako. Ako imamo parlament sa 100 poslanika, da uprostimo stvari, vi imate partiju sa 10 poslanika, vama pripada u okviru vladajuće koalicije koja ima, na primjer, 55 mesta, 18% ministarskih mesta. U skladu sa tom matematikom, SPS je i dobio 2016. udeo u vladi. Sada će sa starim udelom u parlamentu, bez promene, znači sa istim brojem poslanika, dobiti više. Dobit će, ako im pripada 2 ili 3 ministarska mesta, dobit će 4 ili 5. To je ozbiljno pojačavanje pozicija te partije bez izbora. I to im je nesumnjivo prvorazredna kompenzacija za podršku na predsjedničkim izborima. Ne verujem da će ta stranka biti nezadovoljna. Sad se radi o rešavanju njihovih unutrašnjih sporova. Ružić je čovek koji ima uticaj unutar partije, koji ima, za koga kažu da ima i svoju frakciju, ima uticaj na omladinu i može da napravi problem Dačiću. Opet, Dačić se pokazao kao solidan partner socijalistima, naprednjacima. Naprednjaci verovatno nisu preterano zadovoljni kadrovskim rešenjem socijalista da Ružić uđe u vlast, ali ako im je to način da konsoliduju SPS, odnosno da omoguće Dačiću da smiri strast unutar svoje partije, verovatno će mu izaći u susret. Tako da SPS u okviru kvote koje dobije... Što znači da bi Ružić mogao da bude ministar? Ako se dogovore, znate, to je sad pitanje koliko dobijate određene resore i određene ljude. Sad pravite balans. Ako date ljude koji su prihvatljiviji partneru koji je snažniji, možda dobijete više resora. Ako nudite neke ljude koji su manje prihvatljivi, dobijete manje resora, ali se traži neka vrsta balansa. To vam je politika, vam je neka vrsta tržišta. Došli ste na političku pijacu, izneli ste svoju robu, druga strana ima određenu količinu novca i sad se cenkate. Da, ali da li, ajde na primjer, da Ružić postane ministar, da li će ta njegova uloga ministra ojačati samo njegovu struju, da tako kažemo, u stranci i njega samog i napraviti potencijalno problem Dačiću u nekom budućem vremenu? Možda hoće, a možda ćemo i smanjiti problem. Možda će konsolidovati SPS i smanjiti pritisak na Dačića. Mi ne znamo koliko Dačić čvrsto kontroliše SPS i koji mu je manevarski prostor. Sigurno kao pragmatičan političar, Dačić se neće odlučiti da da nešto Ružiću što će njega ugroziti. Ako se odluči za to, znači izračunao je da mu se dugoročno to ipak najviše isplati. Šta znači to konkretno Dačić će voditi politički deo? Šta spada u taj, da objasnimo gledalcima, dakle, ekonomski deo, objasnit ćemo i to, ali ajde prvo da kažemo šta potpada po taj politički deo. Dačić će nesumnjivo biti koordinator i odbrambene sfere, i bezbednostne sfere, i spoljne politike, unutrašnje politike. Znači, od funkcionisanja službi bezbednosti do spoljnih odnosa, do odnosa u regionu, do pregovora sa Briselom. Mada mislim da će tu verovatno Brnabić u većoj meri učestvovati, bez obzira što to spada u politiku, jer tu se preklapa finansijski deo i politički. Ako se priča o Kosovu, verovatno će
će Dačić imati veću težinu. Ako se priča o fondovima, mislim da će Brnabić biti u prvom planu. Mada ja mislim da bi bilo dobro rešenje, baš kad se radi o pregovorima s Kosovom, odnosno sa privremenim institucijama na Kosovu, gurnuti u prvi plan Brnabićku. Zamislite pregovore u Briselu gdje imate Hradinaja, ovejanog ratnog zločinca, za koga čak i na zapadu oni koji s njim sarađuju iz interesa znaju da su mu ruke krvave. Imate s druge strane Brnabićku ženu koja pripada gej populaciji, za koju mnogi na zapadu iz tih neoliberalnih krugova koji su vladajući, šta god mi mislili o njima, imaju simpatije. Znači, ja bi... Prednost u startu. Da, ja bi nju uključio i u pregovore na taj način, jer pre svega ja nju doživljavam kao mogućnost da probijemo neke kanale na zapadu. Znate, šta god misli o zapadu, o njihovom sistemu vrednosti, oni su jači od nas i mogu nam napraviti mnogo problema. Naše je da probamo da nađemo neke lobističke puteve, nekakve kanale, da zaštitimo svoje nacionalne interese, tako da ja mislim da nju treba u taj deo uključiti. Ali kad se radi generalno o diktiranju tempa, pregovora o bezbednostnoj sferi, spoljnim poslovima, tu će Dačić biti koordinator vlade. A na koji način, s obzirom na to da, ajde kad govorimo o bezbednostnoj sferi, s obzirom na to da tu naprednjaci, odnosno Vučić sam drži sve konce i logično i realno da drži sve pod kontrolom. Da, ali Vučić se neće baviti svakodnevno tim stvarima na način kao što je radio kao premijer, kao predsjednik. Upravo to vas pitam. Mnogi obaveze. Upravo to, ako se Dačić bude bavio tim dnevnim stvarima, a znamo da SNS drži taj sektor pod kontrolom, na koji način će to... Evo, napravimo paralelu s preduzećem. Vučić će biti predsjednik kompanije koji postavlja izvršnog direktora za određene oblasti. Sad, Dačić će biti izvršni direktor za tu političko-bezbednostnu sferu, ali Vučić će ipak imati mogućnost da ga skloni ako je nezadovoljan, ili da stavi veto na neke njegove odluke ili direktno da interveniše kod svojih ministara da to urade na drugi način. Znači imaće mogućnost da se umeša ako stvari ne idu onako kako smatra da treba, ali u okvirima koje dogovore ostavit će Dačiću prostor da on bude taj koji vodi proces. Što se ekonomskog dela tiče, da li po taj ekonomski deo spadaju i financije ili će se time i dalje baviti Dušan Vujović? Pa kao ministar on će se svakako baviti. Mi ovdje ne pričamo o suspenziji ministara, mi pričamo o funkcionisanju vlade. Pogledajte paralelu sa britanskom vladom. Ona je vrlo velika, ima 70, 80, 100 ministara kao kada, ali ima on uži deo koji se zove kabinet gdje ulazi 10, 12 ministara i u okviru tog kabineta imate podele na nekoliko sekcija. Imate nekoga koji je zadužen da vodi financijsku sferu, pa možemo da imamo ministra ekonomije koji je zadužen i za financije, za investicije i saobraćaj. I da imamo ministra odbrane koji je zadužen i za policiju i neke druge segmente. Tako ćemo i sada imati ljude koji će biti koordinatori ministrima. Znači, ne verujem da Vujović je neko ko će dopustiti da padne u senku, ali svakako će morati da i on prihvati da Ana Brnabić bude jedna vrsta makar supervizije, ako ne i direktno nadređenog faktora, a iza nje stoji Vučićeva autoritet, te tako da imaće i kapacitet da to radi. Kada govorimo o Kosovu, odnosno o tim pregovorima sa Prištinom, ideja kao takva zaista ima smisla da Ana Brnabić bude uključena u te pregovore. Međutim, ima li ona stručnost za tako nešto? Znate, ona je pre svega političar. Mi ovdje pričamo da je ona vanstranačka ličnost. Ona jeste neko ko nije član partije, ali ona jeste partijski kadar. Kad vas predloži neka stranka, vi ste par excellence politička figura. Ona otuda i ne treba na tehničkom nivou da te stvari obavlja. Ima tim koji to radi, a ona je tu da bude neka vrsta advokata Srbije pred važnim faktorima na zapadu i mislim da ima mogućnost da to radi. Naravno, ako želi to da radi i ako se to da kao zadatak. Znate, ja ne vidim njenu funkciju. Čisto da bi sad mi rekli u svetu, eto, Srbija je postala neoliberalna, doveli smo ženu koja je po opredeljenju seksualne orijentacije koja odudara od većinske i to je super. Nije, to nema veze. Mislim, to čak iz mog ugla nije nikakav kvalitet, ali ja prihvatam to pragmatično. Ali ajte sada vidimo šta pragmatično možemo da uradimo Srbiju, kako to sve da iskoristimo. Lobi taj koji je vrlo moćan u svetu. Da li je iznenađenje dva nova ministarstva? Da li je to iznenađenje? Ko bi mogao da bude na čelu tih ministarstva? Sem Ružića, da kažem. Znači, ostaje sada dogovor sa SPS-om. Znate, to je evidentno. Prvo, mi ne znamo da će biti samo dva nova ministarstva. Pričalo se da će možda i nauka biti razvojena, da ćemo dobiti ministarstvo prosvete, posebno nauke, posebno. Ne verujem da će se to desiti, ali hoću da vam kažem da je... Znači, tu bi mogao Žarko Obradović. Pa ja ne verujem. On se nije pokazao kao neko ko to radi. Mislim da sadašnji ministar Šačević odlično vodi sve sektor prosvete. Ali ako se podeli nauka prosvete na to,
ne mislim da je Obradović taj ko bi trebao da se vraća u tu oblast, jer bilo je tu i nekih afera. Da li će ga socijalisti za neku drugu oblast dovesti, ostaje da se vidi. Ali, kao što sam malo pre rekao, to sad zavisi, imamo dva faktora. Jedno je koliko ministarstava, drugo je koji ljudi. Od toga zavisi kakav će biti odnos snaga budući. U ovom momentu mi ne znamo da li će Vučić menjati nešto među svojim kadrovima. Govori se i o tome, ko bi mogao da... Znate, samo on to zna. Jer on je taj ko je vodio tim i ko zna kakve su mane bile u tom timu. Da bi on Ani Brnabić omogućio da nešto novo uradi, on mora prvo da i ukaže gde stvari nisu funkcionisale i da zajednički s njom traži neka nova funkcionalnija rešenja. Tako da sve su to prazne priče. U ovom momentu, osim Vučića, ne verujem da iko zna šta će se dešavati, a on će na osnovu svega što je radio u prethodnom periodu i video gde stvari škripe, dati jednu vrstu plana delovanja Ani Brnabić. Govori se i o tome da bi Zlatibor Lončar možda mogao da ostane bez funkcije, s obzirom na sve što se dešavalo vezano za klinički centar u Nišu i tako dalje, da bi na njegovo mjesto mogla da dođe Slavica Đukić-Dejanović. Znate, ja mislim da su mnoge opcije u igri. Moguće je da dođe da promene nekim drugim ministarstvima. To nam ostaje da vidimo. I drugo, ne radi se samo o ministarstvima. Vrlo važne su funkcije državnih sekretara. Mnoga ministarstva su vrlo kompleksna. Nekada smo imali veći broj ministarstava, onda su spajana. Tako da imamo neke resore koji obuhvataju nekadašnja po 2-3 ministarstva. Da li će tu SPS isto možda dobiti? To nam ostaje da vidimo. Znači, možemo samo da nagađamo. Naprosto te stvari se dogovaraju iza zatvorenih vrata i na linije SPS-SNS i u okviru samog SPS-a. Tako da ništa nije doprlo do javnosti, pa ni do nas analitičara da bi se i ole argumentima mogli da pričamo o tome. Da li očekujete da bi možda moglo da dođe do problema prilikom glasanja u parlamentu za izbor Ane Brnabić? Marija Bradović, potpredsednica SNS-a, kaže da će sve biti poznato u četvrtak. Ja mislim da tu nema nikakvih problema, da SNS je dovoljno jak u ovom momentu da može da nametne svoja, a Vučić je već uspeo u okviru SNS-a da stav koji je izabrao odbrani. Tako da siguran sam da će biti onako kao što je rekao. Dobro. Zapad, to smo konstatovali, listom pozdravlja izbor Ane Brnabić za mesto premijera, odnosno kao mandatara. Opozicija govori da je ona zapravo nametnut izbor iz Vašingtona. Znate, meni smeta kako Zapad pozdravlja taj izbor i argumente koje mi navode. Da li je ona žena ili nije, kakve to veze ima? Bitno je da li je premijer uspešan ili ne, kako je govorio Deng Xiaoping. Važno je da mačak jede miševe, a da li je crne ili bele boje, i relevantno je. Meni smeta kada Zapad toliko ističe njenu seksualnu orijentaciju. To meni samo može da bude nešto što me revoltira. Upravo to ne bi smelo da bude lična stvar, nek svako bude šta god hoće, a da vidimo šta zna da radi. Ali kada već Zapad to radi, a moćan je, videli smo da su nas bombardovali, okupirali su nam Kosovo, napravili su nam mnoga zla, i sad mi moramo da se prilagođavamo. Najlakše nam je da kažemo ne interesuje nešto Zapad hoće, stradamo. Važno je da što više nacionalnih interesa odbranimo, a da ne uđemo u direktnu konfrontaciju s njima. Sada smo učinili nešto što mnogi na Zapadu odobravaju, ajte da probamo, kao što sam malo pre rekao, da to sad iskoristimo. Od Kosova do odnosa sa Rusijom, ok, oni aplaudiraju nečemu što mnogi u Srbiji osuđuju. Nije važno sad kako stvari tu stoje, da gledamo kako možemo da ih iskoristimo. Naravno, ukoliko se Brnabić pokaže kao dobar izbor, građani će to prepoznati u Srbiji, ali koliko u svetu sam njen izbor za mandatara popravlja imidž? Popravlja, nesumnjivo u neoliberalnim krugovima koji su vladajući. Znate, i veliki deo javnosti zapadnih zemalja ne smatra to za pozitivno. Imali smo odmeravanja snaga sada od Francuske do Holandije po mnogim pitanjima. Iz mog ugla, nažalost, pošto ja sad pričam ovde bez nekog svog vrednostnog stava. Ne ulazim u to šta je moje mišljenje, već analiziram šta je za zemlju dobro. Ja lično sam navijao, ne kao analitičan, nego kao Dragomir Anđelković, za konzervativne snage i u Francuskoj i u Holandiji, jer sam protiv tog neoliberalnog vladajućeg modela koji imamo u Evropi, ali
te snage su pobedile ponovo. Kad su one pobedile... Emmanuel Macron konkretno. Naravno, Macron u Holandiji, u Nemačkoj će nesumnjivo Angela Merkel pobediti. U Americi Trump, iako je pobedio, suočio se sa takozvanom dubinskom državom koja i dalje drži dizgine, nije uspeo mnogo toga da promeni. Pitanje je da će i da opstane, a kamoli da promeni. Iako sam ja navio za promene, svestan sam realnosti. Onda moramo se prilagođavamo onima koji drže štap i šargarepu na zapadu, a ti su oduševljeni izborom Ane Brnabić i sad je na nama da iskoristimo sve to i da Ana Brnabić bude neka vrsta našeg advokata u tim krugovima da proba da poboljša imidž Srbije i nešto izbori za našu zemlju. Jedno od pitanja, međutim, koje u ovom trenutku stoji pred Anom Brnabić, jeste koliki će ona autoritet imati među ministrima. Koliko će se pojedinci truditi da joj otežaju posao. Znamo svi politika kakva je. Teško je u tom smislu, što se autoriteta tiče, zameniti, odnosno naslediti Vučića. Nesumnjivo je da će mnogi gledati da rade kako hoće. Znači, možda neće voditi neki tihi rat protiv nje, ali će nastojati da ignorišu i da guraju po svome. Opet, Ana Brnabić važi za nekoga koja je vrlo vičan komunikaciji i ume sa ljudima, ali pitanje je koliko je političko iskustvo i kad se suoči sa tim vukovima, morskim vukovima koji su decenijama... Bez obzira na Vučića koji stoji iz nje. Neće joj biti lako, ali verujem da će Vučić intervenisati i podržavati je i da će njegov autoritet stalno biti iza nje. Sad ćemo vidjeti, znate, to je njevi test sljedećih 6 meseci. Da će uspeti uz Vučićev autoritet ipak sama da se nosi sa ministrima i sa vladom ili neće. Ako ne bude mogla, onda bez obzira na taj marketinški spoljni faktor, ona teško će moći da nastavi da vodi vladu. Koliko će, s tim u vezi, ajde kažemo, pitanje u pravom smislu te reči Ana Brnabić biti premijera, koliko će biti samo jedan od ministara? Ona će biti nešto što možemo da nazovemo ministar plus ili premijer minus. Biće premijer kakvih ima kada postoji centar moći koji je van vlade. Pogledajte Rusiju. U Rusiji postoji polupredsjednički sistem s jakim predsjednikom, ali ipak i vlada ima veliko ovlašćenje. Kad je Putin bio predsjednik vlade, ko je bio prava vlast? Putin, nije bio Medvedev. Danas kad je predsjednik Putin ponovo na mestu gde je nekad bio, da li neko spominje Medvedeva? Ne, naravno, radi se o Putinu. Tako da uvek najmoćniji čovek jeste centar vlasti i u svakoj zemlji je tako. Kad je Charles de Gaulle pobedio i pre nego što su Francuzi izglasali na referendumu i ojačali položaj predsjednika, Charles de Gaulle je već bio ključna figura samim svojim dolaskom na čelo zemlje. Tako da ovdje imamo Vučića koji nesumnjivo ostaje ključni faktor u politici i da je neko drugi bio premijer, a s ovako jakim Vučićem kao šefom vladajuće partije, ipak i taj premijer bi bio premijer minus. Znači da je Dačić na mjestu premijera i njegova pozicija ne bi bila drastično jača od pozicije gospodice Brnabić. Možda bi čak bila i slabija jer bi imao jaču opoziciju ministara iz SNS-a. Ovako, mnogi će pokušavati da rade kako žele, ali neće direktno sabotirati Anu Brnabić da se ne bi zamerili Vučićevu, a u onom slučaju drugom da je Dačić premijer, verovatno bi imali veći prostor da deluju samostalno. Ključno pitanje pred Anom Brnabić, može li ona da obezbedi kontinuitet u politici vlade Srbije? Na prvom mestu nastavak političkih, ekonomskih reformi. Spomenuli smo dijalog sa Prištinom, evrointegracije. Znate, mi ćemo sigurno imati kontinuitet. Druga je stvar, efikasnost. Ali to nije samo do nas. Znate, evo, spomenuli ste Kosovo. Pa mi smo došli u situaciju da smo u prethodnom periodu mi ispunili ono što je dogovoreno briselskim procesom. Albanci nisu ispunili svoj deo. O kakvom dijalogu dalje da pričamo? Sad je na Srbiji da zaustavi taj proces i da se postavi tako da je svima jasno da ne da ćemo prestati da idemo napred, već ćemo povući mnoge poteze, mnogi ustupke koje smo dali, ako se ne realizuje ono što je Priština uzela na sebe. Znači, to su stvari koje prevazilaze Anu Brnabić, nosioci političke moći. A to su oni koji kontrolišu vladajuću većinu, znači Vučić pre svega, ali Dačić kao veliki partner, donosit će te odluke i u skladu sa njihovim odlukama odvijeće se kurs evrointegracija i pregovora po pitanju Kosova u krajnjoj liniji ekonomskih reformi. Što se tiče Kosova, kako komentarišete tamošnje parlamentarne izbore? Kako komentarišete rezultat srpskih lista prvenstveno? Pre nego što pređemo na srpske liste, kad pričamo o Albancima, mi se često opterećujemo da li je
prošao bolje Tači ili Haradinaj ili je samo opredeljenje postiglo značajni rezultat. To je sve nebitno. Znate, svi Albanci rade isto. Svi imaju čvrst separatistički antisrpski kurs i svi su usmerili svoje delovanje protiv naših nacionalnih interesa. Tako da je nama svejedno. Nama je nekad i dobro kada ekstremisti dođu u prvi plan. Jedan Hašim Tači je terorista sa pedigreom, ali ipak lošije plasirano od Haradinaja, koji je šampion njihove NBA terorističke lige. U terorističkoj ligi zauziva prvo mesto i nama je to možda i bolje, jer će voditi istu politiku, a ovde je jasnije svetu o čemu se radi. Kad se radi o našim interesima, bitno je da srpska lista bude homogena, jer Srbi su dobili mogućnost kosovskim ustavom da blokiraju sve ono što ne žele. Zapad je proglasio Kosovo kao nezavisnu, takozvanu nezavisnu državu, kvazi državu, ali je nametno toj tvorevini ustav koji omogućava manjinama da blokiraju čitav proces, jer tako je Zapad teo da pokaže da se radi o demokratskoj odluci, o zaštiti prava manjina i tako dalje. Srbi, kada su jedinstveni, imaju mogućnost da spreče i formiranje na nekakve vojske Kosova i bilo čega drugog što im nije u interesu. Zato su Albanci tolike napore uložili da stvore neku svoju srpsku listu, odnosno da deo poslanika stave pod kontrolu i onda izglasaju ono što im je cilj. Čini mi se da nisu u tome uspeli. Vidjet ćemo. A očekujete li da će Haradina i formirati vladu? Kako će zapravo oni formirati uopšte, kako će funkcionisati taj parlament kada znamo šta je sve samopredeljenje radilo ranije, šta se dešavalo u parlamentu, dimne bombe... Znate, to je borba za vlast među Albancima. Političari se i biju. Pogledajte, parlament Južne Koreje malo dođe do teške tuče, onda isti ti sede u vladi. Tako da i kod Albanaca na Kosovu ista priča u pitanju. Mrze se, pljuju se, psuju se, ali kad dođe do toga da se dele fotelje, vidite kako će naći načina da ih dele. A svi imaju istu ideologiju, ideologiju velikog albanskog ekspanzionizma. Ko će formirati vladu, prema vašem mišljenju? To je u ovom momentu teško reći. Mislim da je veliki deo Zapada protiv Haradinaja i dalje, zato što im deluje suviše ekstremno za njihovu javnost. Jer znate, Albanci su puleni Zapada, ne zato što Zapad misle da su oni dobri, nego zato što su 90. trebali im kao pešadija. NATO je tražio način da izvrši ekspanziju na Balkan, pre svega u kretanju ka istoku protiv Rusije, ne protiv nas, nego mi smo bili tu samo žrtveni jarac. Način da NATO potvrdi svoju funkciju je bila agresija na Srbiju. U toj konstelaciji, u toj igri, Albanci su dobili ulogu pozitivnih momaka. I sad i Zapad vidi da su u pitanju teroristi, trgovci drogom, kriminalci, a ne pozitivni momci, mislim na političku elitu albansku. I onda Zapad se pretvara da nije tako, glumi, traži određene manekene koji bi stvari izmenili. Nekako Haradina im je prilično loš maneken. Maneken koji želi da deluje uglađeno, a drži krvavu sekiru u ruci. I zato i na Zapadu rade u prilog toga... Ali s druge strane stoji Kurti. Kurti je ekstremista, ali nema tu vrstu ratnog backgrounda zločinačkog kao Haradinaj. Znate, to je pitanje samo marketinške taktike. Jedan je bio zločinac za vreme rata, pa sad deluje malo umerenije. Drugi nije bio za vreme rata zločinac, ali sad je krajnje ekstrem. Ali svi hoće isto. Znate, nama je svejedno u krajnjoj liniji. Potpuno nam je svejedno ko će biti na čelu vlade. Ja mislim da je možda i dobro da bude Haradinaj, jer najviše će nauditi imidžu Albanaca. A što se tiče briselskih pregovora, nastavka tih pregovora, vi stojite na stanovištu da ne bi trebalo nastavljati pregovore, ako sam vas dobro razumeo, dok se ne ispuni ono što su Albanci obećali. Ja mislim da smo mi pregovorima mnogo ustupaka dali. Znači, i ovi pregovori, kako su se odvijeli, čini mi se da je Srbija otišla predaleko, da smo dali im više nego što je trebalo. Ali kad smo već to uradili, ne možemo sada nastavimo ako i ono što smo dobili, Albanci nam nisu isporučili. Mora se formira zajednica srpskih opština, pa ćemo onda pričati o nastavku pregovora. Ako se to ne uradi, onda u pitanju je najdirektnija prevara. Ali na koji način onda nastaviti život? Na koji način olakšati zapravo život Srba na Kosovu i Metohiji? Pošto vlada upravo priča o tome da bez dijaloga, bez razgovora nema poboljšanja života Srba na Kosovu i Metohiji. Šta dobijamo ukoliko se taj dijalog prekine? Ako ja i vi trgujemo, vi hoćete kupiti moj stan, a meni je cilj da ga prodam da bi nešto drugo kupio, moram da dobijem neki novac. Šta mi znači prodaja stana ako ne dobijem za uzvrat novac? Onda je to otmica. Sad smo mi došli od toga da mi pričamo o nastavku dijaloga, a da nije ispunjeno ništa iz prethodnog dela. Znači, Albanci jedino mogu onda kao mafijaši, a tvrde napašćemo Srbe južno od Ibra, ako ne budete išli dalje u pregovore, ali u tom slučaju Srbija mora maksimalno se okrene onima koji kontrolišu stvar na Kosovu, da traži od njih da to spreče. A to je NATO. Znači, NATO je tamo došao kao okupator koji priča o nekakvim ljudskim pravima. Videli smo 2004. kakav se masakr nad Srbima desio. Pa onda nek priznaju celom svetu da su zločinačka organizacija koja stoji iza likvidacije Srba, nek nam
ne pričaju nekakve humanitarne bajke, ako ponovo dozvole da Albanci to urade. Znači, nema šta, mi ne možemo ići u pregovore ako se ne realizuje ono što je do sada dogovoreno. Onda prizivamo novu nesreću. Sutra će nam reći, ok, ajde da pričamo sada prvo o tome da Preševo dobije autonomiju u okviru ostatka Srbije. Znači, takve stvari su neprihvatljive. Haradinaj kaže nema nastavka pregovora bez državnosti, odnosno... Dobro, Haradinaj svašta kaže, ali dok vi ne dođete na vlast pričate mnogo toga, kad dođete menjate politiku. U krajnjoj liniji, pogledajte, Hitler je do Minhenskog sporazuma pričao da mu je najvažniji mir u svetu, a onda je izazvao rat. Tako i Haradinaj može da priča o ratu i sukobima, a kad dođe na vlast da se pregovara s njim isto kao sa Tačim ili bilo kim drugim. Znači, ovde je ključna Evropska unija i Amerika. Ako oni... Ko vuče konce? Washington ili Brisel? Pre Washington nego Brisel, i to ne zvanični Washington, nego ona dubinska država. Znači, kad bi se Trump sad fokusirao na Kosovo svim silama, mogao bi nešto da izmeni, ali za sada Trump to ne radi. Uostalom, i na nekim važnijim meridijanima, za njega važnijim, on pokušava da promeni stvari, pa ne uspeva. Ovde, ona dubinska američka država koja je vodila politiku od Billa Clintona i agresije na Srbiju preko Busha, preko Obame do danas, ima dizgine u rukama i ona usmerava procese. Evropska unija pokušava da preuzme primat, Nemačka to radi uz pomoć novca, ali Albanci i dalje se drže Amerike jer znaju ko ima pušku, taj na kraju krajeva ima i najveću moć. A to su Sjedinjene Američke Države. Na nama je da lobiramo i u Vašingtonu i u Berlinu, da pokušamo sa tim silama da nešto uradimo i u krajnjoj liniji da im šaljemo vrlo jasnu poruku da ako žele Srbiju, onda moraju da prihvate realizaciju bar nečega što je do sada dogovoreno. Iz Vašingtona su istizdale takve poruke da zajedno sa Srpska opština mora da bude formirana. Pa dobro, nek bude formirana, znate, ako su te poruke iskrene, onda će ona biti formirana. Pa to je pitanje, ako su iskrene, bit će formirana. Albanci neće smeti se usprotive Vašingtonu ako stvarno dobiju tu vrstu direktive. Znači, dogod ne bude formirana, kriv nam je pre Vašington nego Priština. Dobro, bližimo se kraju emisije. Da se vratimo na trenutak na izbor Ane Brnabić. Mnogi smatraju da je njen izbor prelazno rešenje, odnosno da uskoro sa Beogradskim slede i prevremeni parlamentarni izbori. Svako rešenje u politici je prelazno, jer traje onoliko koliko postoji odnos snaga koji ga je iznedrio. Pre ili kasnije će se izmeniti. Tako da, kada ćemo imati nove izbore, vidjet ćemo, možda ćemo imati posle tih izbora ponovo Anu Brnabić, ako bi se pokazala, dobro, možda neće ni dočekati nove izbore, već će neko drugi preuzeti u rekonstrukciji vladu, odnosno mandatar podrazumeva novu vladu formalno, ali suštinski se stvari ne moraju drastično promeniti. Kad se radi o gradskim izborima i parlamentarnima, stvar je vrlo prosta. Naprednjaci bolje stoje u unutrašnjosti Srbije nego u Beogradu. Oni sada verovatno kalkulišu da li im se isplati da idu na nove izbore na svim nivoima i tako da Vučić svojim imenom povuče i Beograd, ili pak da izdvoje beogradske izbore i da riskiraju da možda izgube Beograd ili pak da postignu loši rezultat. Jer na prošlim izborima Vučić je zajedno sa socijalistima koji su ga podržali bio ispod 50%, a Vučić je lično popularniji od svoje stranke. Tako da ta partija može da ima problem, ali ne mora. Može da napravi neku širu koaliciju. Mnogi u opoziciji koji su formalno protiv SNS-a međusobno se mnogo više mrze nego što mrze SNS-a, i kad bi se ukazala prilika da uđu u vlast, makar na gradskom nivou, vrlo brzo bi promenili stranu. Tako da SNS ima tu manevarski prostor, a od toga kakve su im procene zavisi da li im trebaju parlamentarni ili ne. Nije lako građanima objasniti da se ide na nove parlamentarne izbore ako su odnosi unutar vladajuće koalicije dovoljno dobri. Ali opet, uvek postoji za to način. U krajnjoj liniji legitimno je reći ako ste na vlasti i nešto vam odgovara, normalno ćemo uraditi ono što je u našem interesu, a ne interesu opozicije. Koji je period, ajde da kažemo, presudan u tom nekom viđenju Ane Brnabić kao, na primjer, kao premijerke? Da li je to prvih 100 dana vlade, da li je to 6 meseci? Koji period će biti ključan? Zavisi šta se uradi, znate, može da bude i 30 dana, a može da ne bude dovoljno ni 3 godine. Ako bi vlada koju predvodi Ana Brnabić s Rusima dogovorila imunitet, a znate, to je jako važna stvar za naš narod, to je simbolički bitno, jer šaljemo poruku, vlast šalje poruku da je iskreno opredeljena u politici vojne neutralnosti, a ne da tiho iza kulisa vodi Srbiju ka NATO. Znači, ako bi sa Rusima
napravili odgovarajući aranžman, a Ana Brnabić uspela taj aranžman da objasni na zapadu. Mislim da bi tog momenta u očima velikog dela nacionalno orijentisane Srbije njen imidž bio bitno promenjen. Samo da pojasnimo na trenutak taj humanitarni centar u Nišu. Šta on podrazumeva? Mnogo informacije ima, građanima se pričaju informacije, tu će biti i ruski špijuni, pa će to biti i ruska baza. Šta podrazumeva humanitarni centar u Nišu? Da vam kažem, to su najobičnije laži. Danas vam za špijunažu ne treba centar. Imate satelite, imate mogućnost da špijunirate iz inostranstva. Zašto bi neko pravio centar u Nišu da bi špijunirao, ne znam, Bondstil, kad ima mogućnost da to radi uz pomoć satelita? Ovde se radi o centru sa 5 ili 7, već zavisi kako kad, ruskih građana. Humanitarni centar koji se bavi podrškom u borbi protiv elementarnih nepogoda. Kad smo imali poplave, pa ko nam je pomogao? Pre svega Rusi. Poslali su svoje specijalne jedinice za to. Oni imaju ministarstvo za vanredne situacije. To je centar koji treba da pomogne u slučaju zemljotresa. Znači, potpuno jedna humanitarna organizacija, ustanova, koja nama koristi, a ne Rusima. Rusima je to bitno zbog imidža. Zašto je onda važan taj status? Zbog čega? Rusi jako drže do toga da pokažu i svojoj javnosti i svetu da imaju prijatelje. Da, znači, oni imaju prijatelje u Aziji, ali ovo je cilj da se pokaže da u Evropi neke zemlje su spremne da sa Rusijom održavaju maksimalno dobre odnose i ono što su zaključile sa Zapadom, da će zaključiti i sa Rusijom. Znate, kod nas se ne postavlja pitanje zašto smo sa NATO paktom, koji nam je neprijatelj, koji je izvršio na nas agresiju i mi znamo da je to jedna vrsta mafijaša koji kontroliše naš kvart i može nam baci bombu na kuću i moramo mu plaćamo reket, i ne postavlja se pitanje zašto plaćamo reket, zašto smo zaključili razne sporazume, a postavlja se pitanje zašto bi sličan sporazum napravili s Rusima i to samo za 5 ljudi u humanitarnom centru. Mislim da nam je Zapad preko svojih propagandista u Srbiji nametnuo potpuno pogrešno pitanje i pogrešnu temu. Ajde da pričamo o NATO zločinima, a ne o humanitarnom centru. Dobro, evo, na samom sam kraju, moram vas pitam, da li sadašnji odnosi na relaciji Vučić-Dačić, da li oni možda impliciraju da bi na nekim predstojećim izborima parlamentarnim, možda vanrednim, mogli da imamo veliku koaliciju SNS-SPS? Znate, to je pitanje matematike. Obe stranke su vrlo racionalne, pragmatične. Pre nego što se tako nešto odluče, napravili bi istraživanja. Anketne istraživanja, fokus grupe, da vide kako više dobijaju. To je jedna strana medalje. Pre svega iz ugla SNS-a. Znači, iz ugla SPS-a, možda čak i da više dobija ta koalicija, možda se SPS za to ne bi odlučio jer gubi identitet. Ulazi u koaliciju gde nastupa pod plaštom većeg partnera, što dugoročno za njih može da bude opasno. Ja lično ne mislim da će ići zajednički na jednoj listi. Deluje mi preverovatno da će se i na nekim novim parlamentarnim izborima pojaviti odvojeno. Na beogradskim? Na beogradskim isto je pitanje matematike. Kad se radi o Beogradu, tu je lakše napraviti zajedničku listu. Manji je ceh koji plaća SPS. Ali s druge strane, pitanje je da li dobijaju više. Pogledajte prošle izbore. SPS i SNS su pojedinačno dobili na gradskim izborima više nego Vučić, koji je popularniji od tih stranaka, na predsjedničkim izborima. Znači, pitanje je da li im se isplati da idu zajedno. Gospodine Anđelkoviću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala i vama na pozivu. Gledali ste Srbija Real. Ostanite uz Televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.